Poštovani gledalci, dobar dan. Moje ime je Tatjana Kovačević, a vi ste na kanalima Glasa javnosti. Danas razgovaramo sa našim proslavljenim glumcem koji živi i radi u Njujorku, Dejanom Jelačom. Pričamo o njegovom kolegi Johnnyju Deppu. Šta se dešava, suđenje je u toku, šta iza toga svega stoji i ajde da čujemo šta ima nama da kaže naš Dejan. Dejane, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, Borio Snačaj, hvala na pozivu, naravno. Pa eto, malo je možda tužnija tema, ali je zaista okupira, čini mi se, sve nas. A ono što jeste stvarno udarna vest u Americi, posebno, u stvari jeste to suđenje koje je, nažalost, tako kako je. I čini mi se da evo koliko protiče suđenje, možda je stvarno, mi je neverovatno da dvoje ljudi koje je provelo jedan duži period zajedno, da su mogli da sednu i da se dogovore i da neke tačke stave u njihovom odnosu i tako dalje, nego je moralo sve da se prenese, nažalost, na sud. I čini mi se ono što su se najviše plašili oboje, a to jeste da su takve stvari iz privatnog života sada izložene javnosti i ljudima na procenu i na poslednji onako sud, čini mi se, o njima i o njihovom odnosu koji je bio takav kakav je. Ja moram da kažem, pre nego što onako zaista prokomentarišem sud i tako dalje, tužna je ovo slika, zaista, tužna je ovo slika i nekako se, čini mi se, preslikava uopšte na život danas i na uopšte odnose ljudi. A to je, da li je moguće da neko 4 godine bude u braku i živi, evo sve smo videli ovih proteklih nedelja, kako jedan brak ne sme da funkcioniše. A to je da je ovo sve bilo, samo nije bio jedan zdrav, jedan civilizovan, jedan srećan brak. Dakle, mnogo nekih stvari se otvaraju i mnogo ružnih stvari se otvaraju i otvaraju se mnoga pitanja na koje javnost i ljudi koje vole njih, posebno Johnnyja Deppa, on je ovde velika hollywoodska i filmska zvezda i ne samo ovde, nego svetska zvezda. Dakle, ljudi su mnogo vezani za njih i zato im je šokantno da li je moguće da su uopšte imali takav odnos i da su prolazili kroz to što su prolazili. Činjenice govore je za sada suđenje i mnogi se slažu po tom pitanju, jeste da je Johnny Depp i tekako u ovom delu suđenja ubedljiviji, iskreniji i nekako mnoge stvari se onako stavljaju polako, čini mi se, na mesto. Dok za razliku od njega ona ima i tekako velikih problema. Dakle, nekih činjenica koje su izgovorene tu, koje su se kasnije ispostavile da nisu tačne, da je laž i tako dalje. Ona je uhvaćena u laži već nekoliko puta do sada. Dakle, moram da kažem jednu činjenicu koja je vezana za Ameriku, a to je da žene ovde imaju daleko veće prava. I u startu on ima problem. Problem je taj da se ovde u samom startu veruje ženi. Po nekakvom automatizmu, naravno, evo i ja i svi ljudi, naravno i oko mene i generalno, u ovakvim slučajima mi verujemo ženama. Obično je to tako, dok se ne ispostavi naravno drugačije. I ono što jeste sigurno, i onda ja uvek govorim ljudima koji su zainteresovani za ovaj proces, da zaista prate proces, prosto da vide šta je istina, šta nije istina. I tako može da se vidi vrlo jasnija slika sada nego ranije. Ko laže, ko pokušava da naturi nešto potpuno drugačije od onoga što je zaista istina. Dakle, to su neke stvari i činjenice koje itekako moraju pažljivo da se prate da bi imao poslednji sud i da bi bio nekako najiskreniji u ovom procesu. Opet kažem, Johnny Depp je za sada daleko ubedljiviji, iskreniji i ispostavlja se da ta optužba koju on tužio nju
za taj tekst koji je bio 2018. u Washington Postu koji je ona napisala i koja je direktno u stvari prozvala njega za porodično nasilje. Moram da kažem, on se ne bi uplitao u celu ovu situaciju da nema on i njegova odbrana čvrste dokaze protiv nje. Dakle, on je pokrenuo ovaj proces. Nije ona. On je pokrenuo sve to. Od njega je krenulo to. Prva je tužba bila $50 miliona koju je tražio od nje zbog tog teksta. Posle je bila kontraoptužba od strane nje za $100 miliona i tako dalje. Dakle, ne bi on krenuo u celu ovu priču da zaista ne postoje jaki dokazi, čvrsti dokazi u njegovu korist. Možemo mi da ovako da kažemo da je on čovjek faktički prolazi kroz neku vrstu pakla. Mislim, on je, kao što i sam kažeš, poznata hollywoodska zvezda, da ne kažemo za Srbiju koliko je poznat čovjek ovde kod nas ima i naše državljanstvo i dobio je i počast i sve i bio nedavno ovde i svi ga poštujemo, volimo i sve ostalo. Mislim, žena je, što i sam kažeš, to je bio brak dvoje ljudi, moglo da se nešto dogovori između njih dvoje sa advokatskim timovima, faktički išlo na to da se njemu uništi karijera. Dakle, ona je napisala taj neki članak kome se jasno i eksplicitno, iako bez spominjena imena, jasno je da se govori o njemu. Čovjek je osjetio potrebu da kaže ljudi, to nisam ja. Međutim, desile su se neke stvari i njegova karijera, ako nije uništena, onda je bar u nekom trenutku bila zaustavljena. Evo, ti si glumac, njegov kolega, možeš da nam kažeš šta to zapravo znači čak i takvoj nekoj mega zvezdi kao što je on? Pa nije, ovo je zaista, nije dobro. Nije dobro za njega, nije dobro za njegovu karijeru, ako hoćeš iskrenije, nije dobro za njegov život uopšte. Mislim, malo je, mnoge stvari se tu onako otvaraju i mnogih prljavih stvari. Evo, ona ima odbranu ove nedelje, na primjer, i zaista smo imali situaciju da gledamo neke situacije i neke momente iz njihovog braka i njihovog odnosa da je stvarno onako potpuno šokantne i neverovatne. Gde je mnoge on stvari, evo, u protekloj nedelji rekao da je laž, da je ona izmislila par nekih stvari koje je situacija da je izmislila. A obično izmisli neke situacije koje nema dokaze za to. Da li je, obično se sve, oni ako ste pratili, ljudi koji su pratili suđenje, imali smo tu priliku da gledamo razne snimke gde su se oni snimali u tim nekim raspravama, svađama i tako dalje. I u tim snimcima se tačno vidi koliko je ovo bio, evo, sama si rekla, pakao, ja ovo stvarno zovem brak pakao. Mislim, ovo je potpuno onako jedan odnos koji je bolestan, na kraju stvarno nerazuman, bolestan i tako dalje. Gde su se oni snimali, zamislite tu situaciju, ovdje su se snimali gde u svakom snimku gde se oni raspravljaju, vređaju, omalovažavaju, govore jedan drugom takve bljuvotine, takve neke odvratne stvari. Tako da to su stvarno onako stvari koje tekako utiču na njih. Ovo je došlo do javnosti i ovo je kraj sada. Ovo je jako teško sada izbrisati uopšte. Ono što jeste veliki problem, evo i to si ti spomenula, a jeste da su itekako uzdrmane njihove karijere. A posebno njegova karijera, jer se Disney već oglasio i već je prekinuo ugovor sa njim, da ne želi da sarađuje više sa njim i tako dalje. Dakle, sponzori takođe, posebno njegovi sponzori, on je daleko veća zvezda od nje, sponzori odustaju, ne žele uopšte da imaju nikakvu saradnju sa njim, on je internacionalna zvezda, on je radio kampanje, reklame svuda po svetu, filmove i tako dalje. Dakle, itekako je poljuljena njegova karijera, nažalost, to jeste činjenica i to je nešto što mislim, nažalost je tako kako je i ona je isto ugrožena tu takođe, ljudi su itekako ogorčeni na nju iz mnogih razloga i tako dalje. Dakle, poljuljana je karijera i zaista nije dobro za njega, nije dobro ni za nju, naravno, ali ono što jesu neke činjenice, opet kažem, kako je moguće da jedan brak tako funkcioniše? Mislim, zamislite, u braku gde su oni u svakoj situaciji
šta god se loše desi, oni uzimaju mobilni telefon i onda snimaju jedan drugog. Da li snimaju audio ili već kako, oni snimaju jedan drugog kao da su znali da će taj brak da se završi, pa da će oni to morati negde tamo da dokazuju ko je šta rekao i nije rekao. Zamislite kakav je to brak? Koji je to odnos? Koji je to... Nažalost, mnoga pitanja su se ovde otvorila i zaista, opet ponavljam, javnost želi da zna istinu. Šta je istina, šta nije istina. Opet kažem, Johnny Depp nekako stoji, čini mi se, čvrsto na svojim nogama, bez obzira na noge jake i neke optužbe koje su onako potpuno šokantne. Da budem blag, zaista šokantne, mislim. Ajde, korišćenje alkohola i narkotika i tako dalje. On će morati, bez obzira na ovaj proces, on će morati svojim fanovima, ljudi koji njega obožavaju, morat će neke stvari da objasni, morat će neke stvari da onako najiskrenije kaže, kao što govori najiskrenije u sudnici, o njegovom odnosu i o onim stvarima koje je radio. I ja tu mu skidam kapu, zato što imam osjećaj da je iskren. On govori o tim stvarima koje je zaista takve kakve su. Sad, naravno, kako će se to sve odvijati i kako ćemo vidjeti, jer ovde najavljaju, boga mi, proces koji će trajati još najmanje mesec dana. Tako da, tek predstoji neke onako stvari koje su možda značajne za ovaj proces, a jedna od stvari koja je možda najznačajnija, a jeste da je u protekloj nedelji psihijatar izlagao o njenom psihičkom stanju. I to su činjenice koje su jako važne za ovaj proces, iako ljudi koji vode sve ovo, ja mislim da će ovo uzeti tekako kao jak i čvrst dokaz. Ako psihijatar kaže da ona ima dve poremećene ličnosti u sebi, dakle, to su jaki dokazi da je moguće da neke stvari su i tekako tako onako izmišljene što se tiče Johnny Depp. Reci mi sada, ne znam, da li znaš primjera da je bilo ovako? Meni se čini da je Johnny Depp možda prvi ili među prvima koji je skupio uopšte hrabrosti. On je čovek koji je bio san devojaka širom sveta, žena. Znači, žene su bile pretežno njegova publika, obožavala ga sve i sad jedan takav čovek, da kažemo frajer naredski, izađe i kaže, znate šta, mene je žena maltretirala. Da li ovo otvara neko novo poglavlje u stvari u svetu gde muškarci dobijaju tu mogućnost, da ne kažemo moć, ali evo snagu, da i oni kažu, ljudi, pa i mi možemo da budemo žrtva nasilja, a i ne mora nasilje uvijek da bude samo fizičko, može da bude i verbalno. Misliš da se otvaraju neka nova vrata sada? Pa i tekako se otvaraju. Čini mi se da daju vetar u leđe ljudima koji su zaista onako i verbalno i psihički zlostavljani od strane žena, ali to se dešava, to je zaista velika istina. Nama nekad onako zvuči to malo smešno, kako te žena maltretira. Pa ne, žena stvarno može da te maltretira i tekako. I ovde se nekako, čini mi se, opet Johnny Depp daje, čini mi se onako snagu ljudima, muškarcima u ovom slučaju, da zaista otvoreno, iskreno govore i da izađu javno i kažu takve stvari. Jer takve stvari se dešavaju. U 90% slučajeva od strane kada žena psihički, fizički u nekim slučajevima maltretira supruga ili dečka ili već bilo koja veza da je u pitanju, u 90% slučaja muškarac ne govori o tim stvarima. Ne govori, čak svojim prijateljima, porodici. Ne govori o tim stvarima uopšte. Dok žena u 90% slučajeva je nekako više otvorenija u tim stvarima i kaže, da, maltretira me. A muškarci to ne rade. Ja mislim da je ovde polako, čini mi se otvara to i nekako daje muškarcima nekako, opet kaže, vetar u leđa i tu nekako snagu i nekako hrabrost da izađe i javno i kaže to. Da, ja sam psihički, verbalno ili bilo kako maltretiran od strane žene. I mislim, ljudi su onako šokirani kad su čuli ovako nešto od strane njega, jer nekako imamo potpuno drugačiju sliku od njemu. Do sada imamo sliku kao neko koji je zaista
ne samo što je velika hollywoodska i filmska zvezda i tako dalje, nego je i tako mačo, muškarac, što ti kažeš frajer, on je potpuno onako drugačiji, ne bi imao uopšte tu sliku i tu predstavu o njemu da je to moguće, na primjer, takvom tipu ličnosti da se to dogodi, na primjer, i da se desi, ili da stavi sebe u tu situaciju da dođe do ovog momenta koji je došao. Dakle, onako, nama je sve to neverovatno šokantno. Nama je ceo ovaj odnos i tekako šokantan. Ali ja moram da kažem da zašto je ovaj proces izazvao toliku pažnju javnosti i u Americi i u celom svetu, jeste upravo zato što je to u pitanju Johnny Depp. Mnogi ljudi prolaze kroz ovu situaciju, čak i gore situacije prolaze. Naravno, mi to ne znamo, ovo je u pitanju su javne ličnosti, u pitanju su ljudi koje poznajemo sa malih ekrana, pa nam onda to izgleda šokantno. Ali, nažalost, mnogi obični ljudi prolaze kroz ovaj pakao. Ja opet kažem, zamislite da toliko dugo, 4 godine, budete sa nekim, provedete toliko vremena sa nekim koji na takav način se ophodi sa vama, na takav način vas tretira, mislim, potpuno jedno onako rasulo i potpuno meni nerazumno, iskreno. Tako da nažalost, mnogi, opet kažem, prolaze kroz ovo i opet kažem, vidjet ćemo, najavljuju proces od skoro mesec dana, vidjet ćemo naravno kako će se sve to odvijati, ali opet kažem, mnoge stvari za sada ne idu njoj na ruku, zato što je uhvaćena u laži nekoliko puta i čini mi se da ljudi polako, evo gledam i američka javnost, od kako je krenula, na primjer, njena odbrana ove nedelje, i tekako se okreće Johnny Depp. Ja sam da te pitam ono što zovu gold digger, znači žena koja faktički koristi moćne muškarce za neku svoju izgradnju karijere. Amber Heard nije bila poznata ni glumica, niti popularna tako glumica kao Johnny Depp u trenutku kad su se njih dvoje sreli i njena filmografija nije ni slična onoj koja je njegova. Pretpostavljamo naravno da se desio taj neki trenutak da čovek u nekim godinama, možda već onako zrelima, eto, poželeo je možda mlađu ženu pored sebe. Međutim, ono što sam htjela da te pitam, Winona Ryder, Vanessa Paradis, one sve kažu nije Johnny Depp takav čovek uopšte. Znači, to su žene koje su bile s njim i prošle s njim mnoge godine života. Ali htjela sam da te pitam, šta kažu sami Amerikanci ovako kad pričaš s njima? Sam kažeš, Amerika je zemlja gde su ženska prava maksimalno zaštićena. I uvek je žena, mislim tako u većini sveta, ali posebno u Americi. Pa šta kažu ovako obični Amerikanci? Pa eto, ono malo što sam spomenuo, ali jeste tako, kad je proces se okrenuo, svi smo nekako, opet kaže po automatizmu, svi smo zaista odmah se nekako opredelili na njenu stranu, zato što ja sam uvek nekako na strani žena u takvim slučajevima, zaista, i ne samo ja, nego moje okruženje isto, nekako uvek poverujemo ženi u takvim situacijama, dok zaista onako malo ne pogledamo i ne uđemo dublje u neki proces i vidimo u stvari šta je istina i kako se to odvija dalje. Pa jeste, ono što jeste i američka javnost zaista, i ja kažem kako teče suđenje, sve više i više ljudi veruju njemu i okreće se, potpuno se okrenula strana sada na njegovu stranu. Mislim da on ima i tekako jake čvrste dokaze. Ljudi se polako, evo posebno u protekle 2 nedelje, ljudi se i tekako kreću više, čini mi se da kako prate proces više i više su nekako pažljivije to rade. Vidi se, potpuno se vidi. Mislim, malo vam treba zaista da vidite o čemu se tu radi. Mislim, evo ja u protekloj nedelji dok sam gledao, na primjer, njena izlaganja, ja sam u jednoj situaciji sada da mi je jako teško da je verujem bilo šta izgovori. Dakle, to je jedan veliki problem što se nje tiče. Dakle, teško je poverovati. Zaista je teško poverovati. Zato što pokazuje već do sada njeno izlaganje i pokazuje ceo taj proces da je uhvaćena u tako nekim potpuno
onako nekim lažima koje, znaš, pita se čovek zašto. Zašto uopšte se uplećeš u to? Zašto izgovaraš te reči ako nisu tačne? Kao i ona činjenica da je posle braka, mislim, to je isto jedna činjenica koliko govori o njenom karakteru. A to je moment kada ona je tražila pare od razvoda braka i kada je rekla da će te pare da donira nekim organizacijama i tako dalje, i onda se ispostavi da nije dinara dala nikome. Dakle, mislim, to su tako neke stvari koje onako i tekako govore nama, običnim ljudima koji to prate, govore o njenom karakteru. I ako je teško, evo sad kako protiče suđenje i Amerikancima ovde, ljudima koji to prate, jako je teško da njoj bilo šta verujete više. To je problem. To je problem. E sad, kako i šta i kako će se to odvijati za dalje i koji su to dokazi dalje koji će možda preokrenuti celu situaciju u korist Johnnyja Deppa, to ćemo videti. Ali po svemu ovome koje do sada, što publika mogla da vidi, javnost, ovo je itekako jako sve jasno. Itekako jasno. Tako da vidjet ćemo. Dejane, evo ja bih samo za kraj da te pitam jednu poruku ovako, ne samo muškarcima, nego uopšteno ljudima, tim nekim ljudskim, emotivnim odnosima. Šta bismo mogli da im poručimo, šta smo naučili zapravo iz ovoga što se dešava? Dešava se to i poznatima, dešava se i manje poznatima. Šta možemo da poručimo ljudima kad stupaju u emotivne odnose i kad su tu već, kad su se našli? Pa ja uvek govorim, evo ja sam na primjer, moji roditelji, evo nešto privatno, moji roditelji su se na primjer razveli posle 27 godina braka. I oni su srećni sada, imaju svoje partnere, imaju svoje neke veze, imaju svoje neke živote i oni su srećni, to je poenta cela. Biti srećan sa osobom, sa bilo kojom osobom, ali sreća je važna, da si negde zadovoljan, ispunjen i srećan. Uvek govorim, ako primetite bilo kakvu u braku, vezi, nešto što vam zaista ne odgovara i nešto što mislite da je jako teško promeniti, jako teško da se neke stvari drugačije urade ili gledaju. Nemojte čekati, nemojte gubiti svoju energiju i svoje vreme za neko koji to ne zaslužuje. Dakle, to je onako poenta zašto, evo ovaj brak, 4 godine braka pakla. Zašto? Nema potrebe, bez obzira šta osjećamo prema toj osobi, bez obzira kakve su jake emocije i tako dalje. Presecite odmah to. Znači, čim vidite da nešto tu zaista nije u redu, nešto ne štima, pokazalo je da jako teško će se stvari neke promeniti. Biće, može da se koriguju i tako dalje, ali ako stvarno neke stvari ne odgovaraju, presecite i kraj, okrenite se. Ja mislim da za svakog ima tamo nekog daleko da čeka nekog. Tako da mislim da ne treba čekati, ne treba gubiti energiju, ne treba gubiti vreme na nekog koji to zaista ne zaslužuje. Znači, morate prvenstveno, ja to uvek govorim, prvenstveno gledajte sebe. Znači, morate vi prvo da ste zadovoljni, srećni, ispunjeni i sa mirom u srcu i duši da bi mogli uopšte da funkcionišete i živite lepo. Dakle, ako ikako moguće iz ovog celog procesa, ja uvek kažem nekako hrabrost je važna. Izađite otvoreno, govorite o tome i mislim da ovo pokreće dosta stvari za ljudi, opet nekako pokreće i daje snagu ljudima da možda otvorenije, iskrenije govore o odnosima koje su imali i koje su preživjeli. Dejane, hvala ti najlepše na ovom javljanju. Neka to ostane, evo, poruka, dakle, volite sebe, budite sa ljudima koji vas čine srećnima, koji vas ispunjavaju i budite hrabri da kažete ako vas neko maltretira, ako vas nešto boli, ne ostajte u nezdravim vezama jer ono što nas ispunjava to je jedino zapravo i bitno u životu. Poštovani gledalci, bio je ovo Dejan Jelača, naš glumac iz Njujorka. Pričali smo o Johnnyju Deppu, a vi ostanite uz kanale Glasa javnosti. Prijatno.